Recite mi, otkuda vi u politici, otkuda vi u Novoj stranci i u opštinskom odboru Zvezdara? Puno pitanja, pa će i odgovor da bude dvojačak. Ja se nikad nisam bavio politikom, ja sam seoski doktor. 30 godina sam radio u jednom selu pored Pančeva, putovao svaki dan i nisam imao ni vremena, ni potreba da se bavim politikom, osim lokalnom politikom, tamo zdravstvenom, jel da? U kojoj sam bio dosta uspešan, moram da kažem. Kad sam otišao u penziju, to se poklopilo nekako sa ubistvom premijera. U meni se nešto okrenulo, da sam sagledao širu sliku i vidio sam da one sve stvari koje, ja sam naravno preživao i sve ono Miloševića dobe i svašta, međutim, nekako sam bio otporan, još sam bio mnogo mlađi i sve ostalo, kad su ubili Đinđića, izgledalo je kada su ubili poslednju nadu. I onda sam ja počeo da aktivno gledam šta se dešava u politici, naravno s polja, jer nisam bio član bilo kakve stranke. Ja sam se u poslednji put učlanio u nešto u Automoto Savez 1963. godine. Moje lično opredeljenje političko je vodilo tome da nekako i poreklom i vaspitanjem i šta je danas nekako građanska nekakva opcija, pa je ispalo da je moj politički onako put išao preko građanskog saveza, pa kad se građanski savez sjedinio sa LDP-om, ja sam ušao kao glasač građanskog saveza, kao miraz u LDP. Kad je LDP počeo da vrda i da ne prati onu politiku koju sam ja prepoznavao kod Đinđića, pojavio se, takav je sklop okolnosti bio, da se pojavio Zoran Živković, koga sam ja prepoznao kao autentičnog naslednika te linije, odnosno čuvara, ili kako bih rekao. Da. Kad je Živković osnovao stranku, ja sam bio među prvim, pa što ne znam koliko se zna ili ne zna u javnosti, da je stranka prvo prikupila preko Facebooka nekakvu kritičnu masu kao neku anketu. Ja sam bio među prvima koji je potpuno spontano, uopšte nisam mislio da se ja bavim politikom. Ja sam se samo prijavio preko tog Facebooka. Posle toga su me kontaktirali neki ljudi koji su valjda bili u tom osnivačkom odboru ili tako već telu i zvali su nas da nas nekoliko, mislim po 10 i šta ja znam, na te razgovore da se vidi koji su naši motivi. I ja se sad dobro sećam te rečenice, da se cela ova priča je. A gospođa koja me to pitala sedi tamo na polju. Koji je moj motiv da se ja učlanjujem u nekakvu stranku? Zašto sam došao? Ja sam rekao, ja sam lekar i vidim da ovo društvo duboko bolesno. Mora da se leči. I tako sam ja ušao u stranku, eto. I kako ćemo da izlečimo ovo društvo? Ili imate terapiju za njim? Pa ja imam terapiju, evo učestvujem u timu koji je kompetentan da da predlog kako da se društvo leči, ali nevolja je u tome što da bi se neko lečio, mora da hoće da se leči. To vam je kao s alkoholizmom, sad ne razvlačim na temu medicine. Međutim, ovo društvo je toliko letargično postalo. Ja to ovako u žargonu kažem, prilično udareno u glavu, ošamućeno i samo tetura. Tako da ne prepoznaje opcije, nego samo gleda da puste dišu još jedan dan. Ništa više neće ovo društvo. Ja to vidim kad mi idemo po štandovima, tribinama, opštinski odbor Zvezdara, inače
prvi osnovao tribinu o Beogradu na vodi, koja se zvala Kuda vodi Beograd na vodi ili tako nekako. Da, zaboravio sam, to je, posle su tribine ušle u modu, ali mi, moram da kažem, zbog autorskih prava, da? Jer se mi borimo za zaštitu autorskih prava. To je bilo prvo, recimo, da je neko uopšte potegao to pitanje na taj način. Posle toga, kaže, to je ušlo u modu, pa sad imam svake nedelje. Ono što je interesantno kad se ide po štandovima, kad budite neki papir, kad kažete, Doran, ja sam iz te stranke, ljudi u početku su potpuno bežali. I tu imate dve vrste, možda i tri, recimo vrste tog bežanja. Samo se ovako okrene i vidite da mu nije ni do čega. On samo hoće da to malo što nosi u zembilu s pijace, da mu stigne do kuće. Ali mu je zembil poluprazan uglavnom, ako ima i do pola. A ima ljudi koji su otvoreno ljuti što ste uopšte tu i što uopšte kažete tu od politika. Ima i koji, kad kažete da se iz Nove stranke, koja je osnovan Zoran Živković i šta znam, hoće da vas pojedu. Dosta mali procenat tih ljudi, u početku, govorimo o početku samom, je se zainteresovao. To zavisi mnogo i od toga kako mi priđemo. Jer mi, ono što je interesantno za lice Nove stranke, mi smo amateri. Potpuno novi u stranci, mislim, u politici. Ne kao posmatrači, ja politiku posla sam više od pola veka, nego kao učesnici, direkci. Mi ne znamo procedure, mi ne znamo organizacije i između ostalih stvari, to je otežavajuća stvar za rad, ali je povoljno zato što na taj način nismo opterećeni starim, okorelim sistemima, možemo da imamo nove ideje. I mislite da je to prednost Nove stranke? Pa to je jedna od prednosti. Kod nas je dosta dobro umešano sam vrh stranke, recimo predsednik ima naravno bogato iskustvo, hvala Bogu. Ali samo nekoliko procenata je ljudi koji su prošli neki stranački put. Nas, bar 75% nikad nije bilo ni u jednoj stranci. I ono što je prednost, ja to vidim kao veliku prednost, da nam prilazi veliki broj mladog sveta, ovog ispod 25 godina. Što je najvažnije, ja sad nećemo da se hvalimo ni malo, to ćemo van snimanja, ali ja sam primetio taj mladi svet koji nam prilazi. To je kvalitetan materijal, da se ne kaže, mislim, ružan je izraz, kvalitetan materijal govoriti za ljude, ali to su najinteligentniji sloj ovog društva. Je došao kod nas. Ja ne mogu da, pošto ja dosta imam uvid u taj forum mladih i sve ostalo, ne možete da nađete ni jedno lice ili pamet koje je ispod 100%. Završeni su.